Jedan od egzotičnijih programa u okviru Božićne škole 2022. svakako je bila škola pčelarstva u organizaciji Udruženja pčelara Pirotska dolina. Deca koje su prošla školu poslednjeg dana dobila su prigodne diplome i poklone. Mališani su stekli neka nova znanja. Naučili smo kakve vrste pčela ima u košnicama, kako se kristalizuje med, zašto je saće šestougaono, to sam pitala prvog dana. I zašto je šestougaono, to da mi naučimo nešto? Pa kad pčele prave vosak da bi se zadržao med i voda, onda je šestougaono, a kad bi bio neki drugi oblik, kao na primer kružnog oblika, onda se ne bi zadržavalo. Jasno. E sad, jedno pitanje, sve ovo što si čula, naučila, da li razmišljaš da se jednog dana baviš pčelarstvom? Pa, možda zanima me, izgleda zanimljivo, možda nekad. Zovem se Damjan Zorčić, imam 7 godina i idem u školu Vuk Karadžić. Ja sam išao u školu Vuk Karadžić, a ovo škola pčelarstva u gimnaziji ove dve nedelje, šta ste tu učili? Učili smo kako pčele prave med, kako saće dobija oblik, kako pčele naprave med. Ti plašiš pčela, jer te nekada ujedala pčela? Pa kad je bilo leto, video sam pčelu, ali me nije ujela. Nije, pčele su dobre. I hoćeš li se ti jednog dana baviti pčelarstvom? Pa, neću se baviti, ali ću da vidim pčele. I da ih čuvaš, pretpostavljam. Kroz čarobni svet pčelarstva decu je vodio Miloš Rančić. Tako da ovo je stvarno super priča, svakako prezentacija samog udruženja, ali najmanje bitno to, svakako je bitno da se dečice uključuju u celu tu priču, taj neki lanac, ekosistem, svakako koji je jako, jako važan i bitan, kontakt sa prirodom pre svega, mislim da smo tu valjda mi prvi koji treba da pričamo o tome. Mislim da pčelari nismo samo mi koji čuvamo, tačnije imamo pčele na svojim dvorištima, nego su pčelari bukvalno svi. O tome treba mnogo voditi računa, jer onakve kakve su nam pčele, onakve kakve su nam livade, pašnjaci, reki, jezera, takvi smo i mi. Mislim da je to ono, dakle, treba svi da krenemo, naravno ovo je najlepša i najbitnija stvar, ali mislim da i svima nama fali dosta toga, dosta znanja o važnosti samog insekta koji je pre par godina proglašen za najbitnije živo biće na planeti, a on je u stvari i njegovo stanje je slika svakog od nas pojedinačno. Aktualna situacija oko epidemije koronavirusa poremetila je neke planove, ali u Udruženju pčelara Pirotska dolina planiraju da ovakve školice pčelarstva organizuju tokom čitave godine. I to ne samo za decu, već i za sve zainteresovane.